Kako se leši povišen prolaktin kod muškaraca, šta je uzrok njegovog nastanka i koji su simptomi? Znači, svih problemi takve vrste se rešavaju korigovanje navika, postoje određeni biljni preparati za bolje funkcionisanje hormona kod muškaraca i kod žena, ali svi problemi se rešavaju, znači, korigovanje navika, čišćenje organizma, i ja uvek preporučujem posetu kiropraktičaru, jer mnogi ljudi imaju probleme zdravstvene, a oni dolaze iz kičme i time se niko ne bavi. Znači, kičma je jako bitno, da kičma bude zdrava. Nisu ni svesni. A ljudi nisu ni svesni. Mnogi žene imaju probleme menstrualne ciste na jajnicima zato što imaju problem sa kičmom. Toga uopšte nisu svesni.